Licenca. Ali ima neke korene. Ne. Ima, ne, vuče ne, neke ne korene. Ne budalo, pa ne možeš tako. Malo imaš, to piroćanskog duha. Izvini, molim te. Ima neka tu negativna karma, sigurno. On je čak veliki brat je hteo da se čuva na Italog od kafe pa da skuvamo ponovno. Ja.